Viniju neki, ali verovatno bi to u budućnosti mogao da... Viniju tehnički sada ima više smisla. Znaš, CD je ovako više kao promo neki materijal. Ja nemam CD player. Nemaš gde da pustiš. Da. Tako da ga više ovako kao možda u autu neko da pusti ili tako nešto. Vinil ima više poente zato što se vraća malki se ta moda, znaš, ono, sa gramofonima i sve. To posebno kod paraških ovih nekih profesija, poput programera i to. Dobro, da. Ali ovo početno ulaganje za štampanje vinila i za štampanje CD-a je ono ogromno, znaš ti pa... Pa dobro, polako, ideš korak po korak. Pa da. Ti si inače poznat po tome da si baš onako postepeno išao od tih nekih skromanci od početka, ali ideš onako... Pa pazi, nije, znaš, što se toga tiče, ja ono, daleko sam od skromnog, znaš, mislim, ono, znaš, dosta sam ambiciozan ovako po prirodi, ali moraš korak po korak, znaš, mislim, nije mi da sam neki, ono, arapski princ, znaš, ili tako nešto da imam naftu u dvorištu, bilo bi mi lakše, znaš, ali ovako... Nikad se ne znam, možda i nađeš. Idem da kopam sad. Dobra ideja. Ali ono što je najvažnije i najavljujemo, to je koncertno predstavljanje novog albuma. Je li tako? Jesam to dobro rekao? Tako nešto smo odradili već u Beogradu, znaš, i red je bio da se vratimo i ovde na Niš, zato što... Mislim, ovde mi je najveća podrška nekako bila, znaš, i ljudi koji su slušali sve to do sad. Tako da, 9. maja, u 7 uveče u Salunu, sad novo preseljenom preko puta Narodnog pozorišta, ćemo raditi promociju kako izdavačke kuće, tako i mog albuma. Znaš, s tim što će biti nekih iznenađenja, neće biti samo album, bit će i svakakvih novih pesama. Imam novog čelistu isto, tako da će imati i novih nekih instrumentala. Tako da planiramo dobar provod, znaš. E, sada, rekao si Salun, a ja vidim da, što se tiče ovog tvog novog albuma, ljudi već znaju sve ove pesme. Ja vidim to i po reakcijama na YouTube-u. Odlične su reakcije na nove pesme, znaju ti po onim starim dobrim i ove nove su dobre, ali one stare su genijalne pesme i po tim tvojim tekstovima i načinu izvađene interpretacije originalnoj, meni se čini da će taj prostor biti previše mali. Pazim, nadam se. Što nije neki veći? Nadam se, znaš čemu je stvar? Ja bih tu... meni je tu nekako san već godinama da dobijem Narodno pozorište. Aha. Znaš. Ali to bi bio pun pogodak. Pa to bi bio pun pogodak, znaš. Ali za tako nešto moram da sačekam da ode spasuje. A do tad ovi pivnice, birtije i tako to po gradu, znaš, pošto ove kulturne institucije nemaju mesta za nas klošare, pesnike. Jao, strašno. E sada, ljudi te zapravo najviše su te upoznali po tvojim uličnim nastupima. Da. I spot koji ćemo kasnije gledati kada se završi ovaj naš razgovor je nastao tako što si tu aktivirao i uključio u snimanje tog spota sve tvoje prijatelje od koji si mnoge upoznao upravo pevajući na ulici. Pevajući na ulici, znaš, a i stvar je u tome što ti kada izađeš da pevaš na ulicu, eto, ja recimo u večernjim satima, sada izađem od 7 da sviram, svirat ću negde do 9, pola 10, osušiti se grlo umeđu vremenu, kao ajde popiću pivo 2, znaš, onda sedem na kej, popijem pivo 2 i onda se upoznam još sa nekim ljudima. Priđu ljudi koji su te slušali. Pa da, znaš, i onda razdelimo par lječerica. A ti voliš i da se družiš sa ljudima? Voleo. Pravo ti kažem, nekako, evo, znaš sad kako je vađalo tri banke, znaš, i sve to. I nekako radim po ceo dan, znaš, i onda ovo malo vremena što mi ostane, znaš, eto, da napišem neku novu pesmu, da sredim se curom, da možda nešto snimim. I to je to, ideš da spavaš. Dobro, i radiš. Bilo je pitanje, hoćeš se stići da dođeš na vreme zbog posla. Ma da, čoveč, ma da. Tako da je ono, znaš, svaki dan po ceo dan svega i svačega, ali ono, znaš, mislim, nema odmora dok daje obnova, znaš, a obnova izgleda nikad neće se završiti. Dobro, to nam je usud, tako generacija, jedna, druga, treća. Baba i deda su mi da dajde Kevović, ali sad ćemo i ja. Svi obnavljamo. Ajde da pričamo malo o ovim novim pesmama koje ćeš predstaviti, odnosno, neke od njih i nisu toliko nove u smislu da imaju već svoj svet, život na internetu. Ovo su sad više kao novi aranžmani starih pesama, što se tiče tog albuma. Znaš, Makedonski građani, to su sve pesme koje su nastale dok sam svirao po ulicama, kako Kotora, kako Miša, kako BGA i tako ta. A ovo...
pored toga ima pa koliko pesama ima na albumu, toliko pesama će biti i van albuma novih, koje će da se, ono, kao najava za sledeće stvari koje će da se dešavaju. Sad kapiram da više neće albumi da se rade, albumi su jednostavno zapostavljeni. Da. Više će to biti singlovi neki novi i tako to da eksperimentiše malkice i sa pravcima nekim, znaš, da, aha, da se probam ovo. Pa probam i nešto sa drugim nekim instrumentima, znaš, i tako to. I napokon možda da napravim svoj rap album. Rap album. Da mogu pa dobro što se tiče tekstova, to ne sumnjam da bi bilo onako nešto revolucionarno. Eldinički kompitabilan. Dižeš revoluciju. Sad te ljudi onako, i ti si i do sada onako bio, što se tiče tih tekstova, bez pardona, onako, sve si direktno sve govorio. Sve godine, nisi čuo ove nove stvari, čućeš sad 9. kad dođeš. Ovo... Pa, čuli smo na YouTube-u ovu pesmu Odoše vam deca bre ljudi, tako da... To je čak i ono, znači, to nije dovoljno revolucionarno. Znaš, to sam se baš onako kao trudio da što manje psujem. Više je problem tu, znaš, kada... Ajde, kada je ljubav u pitanju nekako, pa kao i ajde, hoćeš da opsuješ, znaš, i šta ga znam, nek se tera ti lepe i šta ga znam, ali... Ipak imaš to neko poštovanje prema toj osobi i poštovanje prema svojim nekim osjećanjima, znaš, i onda ne možeš baš tek tako da budeš kočijaš prema tako nečem. Mm-hmm. Ali onda postoje škakljive teme, poput ono naše pozicije u ovom robovlasničkom sistemu i sve to, gde zaista ne možeš bez psovki, ne možeš bez sirovine. Ali teo sam sirovine. Da kažem, nekako u tom dosadašnjem onom nastupu i onome što si do sada bio u tom muzičkom smislu, nekako svi to shvataju kao simpatično. No, to je onaj naš urbani pesnik, ja oni kad kritikuje vlast, pa to je nekako slatko, simpatično, a sam kao reper, boga mi ne znam. Vidit ćemo, znaš, treba da se proba sve u životu. Ovo, ne, pa znaš kako, trudim se da to ne bude baš samo psovka radi psovke. Znaš, mislim, treba da se nađe tu mesto da bude ipak sa ukusom nekim, ali ako me išta nervira u tom akademskom vokabularu i to je to baš izbjegavanje psovke. Znaš, nije kulturno izbjegavati, to jest da ne opsuješ nikad. Znaš, to je više znak nego koji je namazan i ko dobro laže, taj koji ne psuje. Koliko si poezije pročitao pre nego što si sam počeo da pišeš? Par pesmica, ono. Bio jednom jedan lav. Dobro, to je ozbiljna priča. Ko ume da čita? Čitao sam, znaš kako, samo što je nekako... dosta pesama koje bi mi se, zaista čini mi se, dopale. Nisu mogle da mi se dopadnu zato što su naši prevodi jednostavno još iz SFRJ pre 60-70 godina pisani. I to je taj neki zastarili rečnik koji zaista nema toliko mesta u današnjici. I mislim da zaista tako nešto treba da se odradi sad, ko će to se desicima oko toga. Da se uzmu ti strani pesnici i to... Ali mnogi te upoređuju sa tim pesnicima stranim. Eto, ja volim da kažem da me podsjećaš na Sergeja Jesenjina, super, ali... Super, ali kažete, baš treba da se okupi, mislim, profi ekipa koja će da uzme, eto, i Jesenjina da prevede na moderni srpski jezik. Znaš, da ne bude kao da čitamo Gorski vjenac ili tako nešto, znaš, da ono, ne znaš šta si pročitao. Vidiš da je neki kao srpski, ali toliko ima reči koje su izašle iz upotrebe da više nemaš pojma o čemu se radi. Tako da sva ta poezija sad treba ponovo da se malki se pređe. Ja sam čitao dok sam bio mlađi, znaš, dok se nisam navukao na ove zajebancije i na komp i na ekrane generalno, kao što smo se svi navikli. I dalje se trudim da upijam što kvalitetnije stvari, znaš, da ne gledam svakakve propalitete na tim ekranima, nego ono, da gledam nekoga boljeg od sebe. Mm-hmm. A sad baš da sednem i da čitam strpljivo, to je izuskuje više strpljenja nego što treba. Nego što imaš. Da. Šta je sve reći kod tebe u planu? Imaš tada, promovišeš ovaj novi album. Rekao si nam u budućnosti možda neće imati toliko smisla da praviš čitave albume, ali singlovi su u planu. Singlovi, to je to. Znaš, ja gledam jednostavno, okej, da li će biti jedan album godišnje ili 10 singlova godišnje, isti mi je đavo. Znaš, a generalno mogu da se onda više iscijam oko spotova i svega toga. Sad je plan da se odradi ova promocija, da pokažemo ljudima šta volimo, znaš, i tako to, da se prijavimo na neke festivale posle toga, a onda da skupljam genge za snimanje, znaš, mnogo para zahteva tako nešto, ovo gde generalno grad zabole, ono, apsolutno bi polni organi dupe, znaš, tipa, nema, ono, Sotirovska, samo dek si ide što pre, da važno neko... Važno da nisi opsovao. Da neko, trudim se zaista, zaista se trudim, ljudi. Treba da dođe neko malo adekvatniji tu. Znaš, mislim, ja gledam i Nišvil sad. Prijavio sam se na Nišvil, dali su mi termin 2 dana pre početka festivala. Na nekoj zabačenoj tamo bini, znaš.
Mislim, neće svakako ni da me vide više na to festivalu. Ja sam baš sad hteo da kažem, evo, upravo sa kolegom Željkom, našim snimateljem, vraćali smo se sa nekog terena, išao je radio 202 i čujemo jednu tvoju pesmu i baš smo se ono obradovali da je kvalitet krenuo da se prepoznaje. Ma super, znaš, ja kapitan, znaš, mislim, evo sad... Sad mi ubi onako... Po novosadskim festivalima, beogradskim festivalima, vidit ćemo sad ovo u Knjaževicu i tako to, mislim da će bolji doček da nam bude. Iz nekog razloga je stav ovih naših da je sve preko brda bolje, sve što je ovde stranje, znaš, pardon. Ali u to se ubravam i ja, znaš, tako da... Što se mene tiče, nek se sele u Bugarsku. Dobro, vidim ja, ti si već krenuo da se pripremaš za tu angažovanu rap poeziju i revolucije. Ali svakako, eto, bit će ta promocija i pozvani ste svi 9. maja u 7 uveče u Salun. Preko puta pozorište, ne na ovoj toj. Preko puta pozorište, ne utvrđuju, da, na novoj lokaciji. Biće hladnog piva, biće lepih žena i biće dobrih muzičara. To. Hvala ti puno na ovom gostovanju i vidimo se 9. maja. Hvala tebi, Nikola. Od 7. Čim. I tako.